I šta imaš da reći kao veliki skuteraš? Ja sam Damjan. Ti si damjanski kurac, ne kopiraj moje pince. Ne, ti si ja privremen. Imaš pravo. Ja sam bolje, ja sam Damjan. Privremen i znači da sam cijelo neko vrijeme. Sam se samo sam. Skuter tuning. Se to snima kao? Ma ne! Kako se Teraz, ja.